Naučni simpozijum Čiće domaćin u petak i subotu biti Novi Pazar. Prva je profesionalna inicijativa ove vrste od strane neonatološkog odeljenja i naučni događaj od velikog značaja za ovaj pogranični region. Predavači dolaze iz cele Srbije, regiona, ali i iz Evrope. Ono što je bitno još da je skup akreditovan od strane zdravstvenog saveza i svrstan je u prvu kategoriju skupa, što znači da svi slušalci ovog skupa, znači svi zdravstveni radnici, nose 7 bodova sa skupa, a učesnici skupa, predavači, imaju 13 bodova, što je značajno za licenciranje našeg rada i u lekarskim komorama. Osim naučnog skupa, u sklopu istog projekta biće održane i 3 radionice koje će biti na programu 22. i 23. maja. 2 radionice drži profesorka Živanova Kantolić. To su radionice koje su vezane za novi sistem edukacije u zdravstvu, jer je ona predsednik, organizuje TTT radionice, Training the Trainers, edukacija edukatora, odnosno učenje učitelja. Šta se videlo? Videlo se da prosto nešto ne štima više u edukaciji zdravstvenih radnika, da taj odnos mentor-specijalizant možda nije kakav bi trebao da bude, da se moraju tu neke sistematične odluke doneti, jer je to, nas niko na fakultetu nije učio kako mi treba nekog da učimo ili kako od nekog da učimo. Ono što je ekskluziva, da što se tiče Srbije, prva takva radionica se održava kod nas. Za sve goste, osim stručnog dela, biće organizovan i turistički obilazak Novog Pazara i svih njegovih najznačajnijih znamenitosti. Nakon završetka simpozijuma, a u okviru projekta Pravo na život, biće nabavljena oprema za neonatološko odeljenje opšte bolnice u Novom Pazaru.